U ovom teškom trenutku za državu i sve nas želim da apelujem na sve građane naše zemlje, na naše sunarodnike na Kosovu i Metohiji, da nas u ovim danima pre svega rukovodi razum. Država Srbija će povlačiti odgovorne poteze i učinit će sve što je u njenoj moći da se poništi samovoljno i protivpravno proglašena nezavisnost Kosova. Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Srbija je reagovala i reagovaće svim mirnim, diplomatskim i pravnim sredstvima da se ovaj akt privremenih kosovskih institucija poništi. Srbija od međunarodnih institucija na Kosovu traži da se odmah poništi ovaj čin koji je protivan osnovnim principima međunarodnog prava. Poštovani građani, u ovom trenutku najvažniji su nam životi ljudi i njihova bezbednost. KFOR i UNMIK su obavezni da obezbede sigurnost za sve Srbe i druge nealbance na Kosovu, da čuvaju njihove domove i sve naše svetinje. Na njima je odgovornost za svaki život na Kosovu i Metohiji. Zatražio sam od KFOR-a i UNMIK-a najviši stepen bezbednosti za naše ljude, ali dužni smo i mi da brinemo. To ćemo najbolje pokazati tako što nećemo povlačiti nepromišljene poteze kojima bi se mogle proizvoditi okolnosti u kojima bi bezbednost naših sunarodnika na Kosovu i Metohiji bila ugrožena. Srbija će nastaviti da čini sve što je neophodno da se obezbedi sigurnost našim sunarodnicima na Kosovu i da im se u svakom smislu olakša život. Još jednom pozivam sve državne funkcionere i sve lidere stranaka u Srbiji da u ovoj situaciji postupaju odgovorno. Tražim od svih političara da u svojim izjavama pozivaju svoje pristalice na mir, ozbiljnost i suzdržanost. Stranačke promocije odmah treba da se ostave po strani kako bi država u ovoj situaciji puno izazova mogla da deluje odgovorno i jedinstveno. Apelujem takođe i na medije u našoj zemlji da u sledećim danima maksimalno odgovorno i bez senzacionalizma rade svoj posao. Ovu situaciju Srbija će prebroditi mirno, dostojanstveno i civilizovano. Srbija nasilju neće pribegavati. I to je jedini pristup koji nam može omogućiti da nastavimo svoju legitimnu borbu za očuvanje integriteta zemlje, a Srbija će u toj diplomatskoj borbi biti uporna, braneći i svoje interese i međunarodno pravo, ma koliko to bilo potrebno i sve dok nelegitimni akt o nezavisnosti ne bude